Zašto ne bilo jedne godine naroda? To je sad. Koliko je naroda bilo napolje? Ne, unutra, napolje da bude. Koliko je naroda? Sam punamo smisla. Svake godine ljudi. Bio sam ja, ali nisam... Koliko bi se vas išli? Prošle godine bio je svaki. Da mi treba vidjeti. Uvijek se vode stoji. Možda je došao, možda se nije vidio. Zato sam tam stajal, policija, znaš što stoji tam, ja uzim